moj prvi današnji gost je komandir saobraćajne policije u Vranju, Miloš Janković. Dobar dan, dobrodošli u studiju televizije Vranjska Plus. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu i pozdrav vama i vašim gledalcima. Počela je letnja sezona, mnogi se u ovom periodu pripremaju za odmor i čini se da je upravo u ovom periodu najveća gužva na putevima. Kakva je situacija? Upravo tako, početkom letnje turističke sezone pojačan je intenzitet saobraćaja kako na putnim pravcima koji vode do letnjih turističkih destinacija, ali takođe i na putnim pravcima i ulicama u samom gradu, obzirom da je ovo period godine kada se veliki broj građana koji su na privremenom radu u inostranstvu vraćaju u svoja rodna mesta, a takođe i veliki broj onih koji koriste godišnje odmore i za tu priliku odlazak u nekim letnjim turističkim destinacijama. I upravo s toga je pojačan intenzitet saobraćaja, pa je apel svim učesnicima u saobraćaju, posebno vozačima, da dobro pripreme svoje vozilo pred odlazak na put, da budu odmorni pre otpočinjanja upravljanja vozilom, da u toku vožnje prave češće pauze, da ne konzumiraju nikako alkohol ili psihoaktivne supstance pre otpočinjanja vožnje, da ne koriste i lekove koji utiču na psihofizičko stanje vozača, ali da poštuju i ostala pravila saobraćaja, sve u cilju bezbednog odlaska na odmor i bezbednog povratka kući. Rekli ste da je intenzitet pojačan, da li je pojačana i kontrola saobraćaja? Apropo pojačanog intenziteta saobraćaja, policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije, prevashodno će znači, svoje aktivnosti usmeriti na kontrolu poštovanja ograničenja brzine kretanja vozila. Na svim kritičnim deonicama će biti obezbeđeno prisustvo policijskih službenika saobraćajne policije koji će maksimalno pružati pomoć svim učesnicima u saobraćaju, ali takođe će svoje aktivnosti usmeriti na otkrivanje i sankcionisanje onih prekršaja koji su najzastupljeniji u ukupnoj strukturi uzročnika koji izazivaju nastanak saobraćajnih nezgoda i posledice u tim nezgodama. Kada govorimo o tim aktivnostima, najveća pažnja biće data na odnosno najveći akcenat biće dat na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, nepropisnog preticanja, nepropisnog prevoza dece, nekorišćenja sigurnosnog pojasa, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje i drugih prekršaja kojima se direktno ili indirektno ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. Pored svih ovih prekršaja, nekako se čini da je neprilagođena brzina kretanja jedna od najčešćih. Kao što sam malo pre rekao, znači ona je jedan, zauzima procentualno najveći udeo u izazivačima saobraćajnih nezgoda, pa je stoga i naša aktivnost usmerena prvenstveno na otkrivanje i sankcionisanje te vrste prekršaja. Na području policijske uprave u Vranju stanje bezbednosti saobraćaja je stabilno i povoljno. Kada kažemo stabilno i povoljno, to podrazumeva da nije bilo težih saobraćajnih nezgoda, odnosno nisu registrovane saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom. To je za svaku pohvalu i jedan od težišnjih zadataka u narednom periodu biće upravo očuvanje ovakvog povoljnog i stabilnog stanja i dostizanje još naprednijeg i bezbednijeg stanja bezbednosti saobraćaja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova takođe u tom periodu od prethodna tri meseca otkrili su oko 13.000 prekršaja i najzastupljeniji u toj cifri su upravo prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine kretanja kojih ima negde oko 4.000. Znači 4.000 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine kretanja. Takođe zastupljeni su i prekršaj upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola kojih ima negde oko 300 i 14 je prekršaj upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ostali su prekršaj nekorišćenje sigurnosnog pojasa, korišćenje mobilnog telefona u toku vožnje, nepropisno preticanje i drugi prekršaj koji su manje zastupljeni u ovoj ukupnoj strukturi otkrivenih prekršaja, ali napominjemo ovi su nekako prepoznati kao najbitniji u tom smislu da najnepovoljnije utiču na stanje bezbednosti saobraćaja, upravo je naša aktivnost usmerena na otkrivanju i sankcionisanju tih prekršaja, odnosno na delovanju tamo gde se pojavljuje problem.
U odnosu na prošlu godinu, evo govorili smo o statistici, kakva je situacija? Bolje ili ne? U odnosu na prošlu godinu stanje bezbednosti saobraćaja za poslednja tri meseca 2024. godine je povoljnije u odnosu na isti period 2023. godine, a s tim u vezi je povećan broj otkrivenih prekršaja, znači posmatrano 2024. u odnosu na 2023. pa se izvodi neki logičan zaključak da je policijska uprava Vranje, odnosno pripadnici saobraćajne policije su dali određeni doprinos samim tim što su svoje aktivnosti usmerili na otkrivanje i sankcionisanje onih prekršaja kojima se izaziva nastajanje saobraćajnih nezgoda i prouzrokovanje posledica u tim saobraćajnim nezgodama. Koliko posledice mogu biti opasne? Posledice u saobraćajnim nezgodama su jako, jako opasne, one osim materijalnih, svedoci smo da mogu biti sa smrtnim ishodom, socijalni karakter poprimaju, ne znam, jednom rečju, jedan termin za posledice ja bih upotrebio katastrofalne. Stoga apel svim vozačima da poštuju pravila saobraćaja, da poštuju propisanu saobraćajnu signalizaciju, da nikako ne konzumiraju alkohol i psihoaktivne substance u toku vožnje, da koriste pojas na način na koji je predvideo proizvođač vozila, da ne koriste mobilne telefone u toku vožnje, da sve radnje vozilom, uključujući preticanje, parkiranje, uključenje u saobraćaj i tako dalje, preduzimaju na propisan način, onako kako su to naučili na prilikom obuka i polaganja vozačkih ispita, i samo tada će stanje bezbednosti saobraćaja biti stabilno i povoljno kako za njih same, tako i za ostale učesnike u saobraćaju. U letnjem periodu mnogo je onih koji kao prevozno sredstvo koriste električne trotinete. Koje su to novine kada je reč o njima? Tako je, Zakon o bezbednosti saobraćaja je doživeo određene izmene i neke od tih izmena se tiču i dela koji se odnosi na laka električna vozila, odnosno, kao što ste rekli, trotinete. Lako električno vozilo je po definiciji vozilo sa mehaničkim upravljačem koje ima najmanje dva točka bez mesta za sedenje, najveće konstruktivne brzine 25 km na čas, težine 35 kg, uključujući i masu same baterije lakog električnog vozila, i novine koje su predviđene Zakonom o bezbednosti saobraćaja za vozače ove vrste vozila su te da prvenstveno moraju posjedovati odgovarajuću nalepnicu koju izdaje Agencija za bezbednost saobraćaja, na kojoj nalepnici su i navedene same karakteristike ove vrste vozila koje sam malo pre naveo. Znači, u toj nalepnici su sadržane svi segmenti koje to vozilo klasifikuju kao lako električno vozilo, odnosno trotinet. Vozač ove vrste vozila mora na glavi imati zaštitnu kacigu za bicikliste, zakopčanu zaštitnu kacigu za bicikliste. U toku vožnje vozač mora na sebi imati reflektujući ili svetloodbojni prsluk. Ne sme se prevoziti drugo lice u toku vožnje, znači predviđeno je samo da se vozač prevozi na tom vozilu bez prevoza nekog drugog lica. Postoje ograničenja u vezi samog načina kretanja vozača ovim vrstama vozila na delu puta gde postoji infrastrukturnom smislu, gde postoji izgrađena biciklistička staza, pešačko-biciklistička staza ili biciklistička traka. Vozači ove vrste vozila su dužni da se kreću ovim površinama. Ukoliko ne postoji u infrastrukturnom smislu neke od ovih delova kolovoza, vozači ove vrste vozila su dužni da se kreću kolovozom što bliže desnoj ivici kolovoza u pravcu kretanja. Postoje i određene ograničenja, odnosno uslovi u pogledu starosne strukture za upravljanje ovim vrstama vozila. Lice ispod 14 godina, znači dete, ne sme upravljati ovom vrstom vozila. Lica sa navršenih 14 godina života do 18 godina života mogu upravljati ovom vrstom vozila i mogu da se kreću na delu puta gde je najveća dozvoljena brzina kretanja 30 km na čas, odnosno ukoliko su punoletni, to jest imaju navršenih 18 godina života, mogu se kretati na deonici puta gde je najveća dozvoljena brzina kretanja 50 km na čas. To su neki osnovni i elementarni uslovi koje moraju ispunjavati
sama vozila i vozači kako bi mogli da se bezbedno kreću ulicama, obzirom da se radi o vrsti vozila koja, složit ćete se, u svim slučajima eventualnog nastanka saobraćajne nezgode dovodi do nastupanja težih posledica, obzirom da je telo vozača direktno izloženo delovanju mehaničke sile udara o tlo, o drugo vozilo ili neki objekat pored puta. S obzirom da su vozači uglavnom mladi ljudi, šta biste im poručili ovog puta? Ovu priliku bih iskoristio da svim učesnicima u saobraćaju, a posebno o ovoj kategoriji o kojoj sada govorimo, vozačima lakih električnih vozila, želeo bih da poručim da se najprije upoznaju sa svim neophodnim uslovima koje moraju da ispunjavaju kako bi adekvatno i bezbedno učestvovali u saobraćaju, da poštuju sve te navedene propise koje je Zakon o bezbednosti saobraćaja predvideo, da poštuju saobraćajnu signalizaciju, da opšti apel uputim i vozačima ostalih kategorija vozila da poštuju pravila saobraćaja, da posebnu pažnju obrate na vozače lakih električnih vozila i da ispoštuju sve ostale uslove propisane kako bi se saobraćaj odvio bezbedno i kako bi stanje bezbednosti saobraćaja bilo podignuto na jedan viši nivo. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala i vama.